U nastavku jutarnjeg programa pričamo o jako lepim temama. Bavili smo se modom nekako i u prethodnom periodu, s obzirom da su bili aktuelni i Serbia Fashion Week i Belgrade Fashion Week. Obe manifestacije su završene, a kakvi su utisci sa nedavno završenog Serbia Fashion Weeka, a možemo reći i Belgrade Fashion Weeka, s obzirom da su moji gosti ovog jutra učestvovali na jednoj i na drugoj manifestaciji. Modni dizajneri Boško Jakovljević, Milica Tričković, dobro jutro. Dobro jutro. Možda sam narešila, Milica, ne znam da li ste vi bili na Belgrade Fashion Weeku, niste. Ali ima vremena, niko ne kaže. Vi ste svakako, s obzirom da možemo da kažemo mlad dizajner, ali vrlo, vrlo uspešan. To je ono što je činjenica. Kakvi su utisci, Boško? Serbia Fashion Week nedavno završen u nedelju. Meni fenomenalni. Ja sam i na jednoj i na drugoj manifestaciji. Beogradska nedelja mode je nekako standard. Tu sam stalno i tu nekako uvek prikažem svoju kolekciju pred beogradskom publikom, a potom i u Novom Sadu, koji je već ne znam koju godinu za redom, desetu, sorry, deset, ja mislim, ovaj deset, ali peta godina, dva puta, ono. Ali ja nisam bio na prvom i od drugog sam tamo, tamo je fenomenalna organizacija, ono što je u Beogradu malo bolje, mislim, moram da kažem, takva je, vidite, publika je nekako modna, ovde više medija i onda je nekako brže dođe do onih koga to interesuje, a u Novom Sadu je stvar stvarno taj entuzijazam svih tih ljudi koji tamo rade i koji nas dočekaju, manekena, fenomenala. Da, svi su hvalili Serbia Fashion Week kako je organizovan, da je veliki pomak napravljen za sve ove godine od kako se organizuje. Pa da, ja moram da kažem, meni je Serbia Fashion Week omiljeni Fashion Week, prosto je neverovatna atmosfera. Meni Pariz i Milano. I meni. I New York. Ne, meni je energija na Serbia Fashion Weeku fantastična, tako da, dobro je. Bez vlasne skromnosti, jel? Da. Ali naravno, super je bilo organizacija, ovo je bio i jubilarni, kako je rekao Boško, tako da bila je lepa i ta dodala nagrada i šou koji je bio na kraju Mugleru, tako da stvarno je bilo fantastično. A što se tiče vaših revija, kako su prošle, kakav je bio odziv publike, da tako kažemo, da li ste zadovoljni, da li je nakon toga već neko kaparisao ili kupio, jeli, modele? Pa, obzirom da sam bila sa Boškom u bloku, meni je super prošla revija. Ne, za nju treba da pitaš da se neko udao već u tom. Ona je napravila fenomenalnu reviju. Da, glamurozne kanice. Menčanica, pričali smo o tome. Da, pa, ovog puta sam ja radila venčanica, u ranim kolekcijama nisam imala tako nešto, tako da ovog puta sam eto malo izašla iz toga. Kakvi su komentari? Pa, ja sam bila toliko nesigurna oko te kolekcije, jer to nije nešto što ja inače radim, ali komentari su fantastični, ja to prosto nisam očekivala, tako da eto imamo za mlade venčanice, za mladoženje odela, mogli su da se obuku. Što se mene tiče, ja sam prikazao dve kolekcije, naravno Martini Vesto odela standardna i ono da nekako publika ne bi pogrešila, ako želi da vidi, pošto pokrivalice nemamo, nismo mi doneli, kod mene mogu da... Imamo li naše krivice, moram da kažemo. Kod mene mogu da odu na brobos1 Instagram ili Boško Donja Crta Jakovljević opet Instagram ili Serbian Fashion Week ili Belgrade Fashion Week, naše revije, nek pogleda, nek traži pod imena i vidjet će sve modele. Moram samo da kažem za Martini Vesto, ja prikazam jedan malo moj deo kolekcije, inače ima i taj komercijalni, siva, plava, crna, normalno to postoji. Pratite mi ono čime mi konkurišemo na tržištu ovog trenutka, to su bolji materijali, dobar dizajn i niže cena od ostalih. Naravno, to je ono što je uvek i najbitnije. Milica, ono što odlikuje vaš rad, to je dosta ručnog rada, je li tako? Koliko je priprema trajala isto za samu ovu reviju i jeste neobično da su samo venčanice u pitanju, ali dobro, maj, evo, kažu u maju ruže cveteju i najveći broj svadbi. Da, pa kao gledali tu malu komercijalnu stranu. Pa da, bilo je dosta ručnog rada. Međutim, ja inače radim tu patchwork tehniku, ovog puta sam eto prosto ostala dosta na sebi pa sam ubacila samo jedan segment te patchwork tehnike, ali generalno stvarno je potrebno dosta rada na tome. Ja sam eto počela sa tim venčanicama negde septembra kad su završile Kad sam htjela da se udam, ali onda je sve prošlo. Da, ja sam pomislila sam biti nešto, ali evo ja dozivam ove godine, možda se desi. Pozivamo sad ovu priliku. Da. Čekaj, slobodno da si ti nešto pita. Pa čekaj, moda. Ne, da se da pitam prvo, gdje nalazite inspiraciju za vaše
kreacije trenutne i još jedno mnogo bitnije pitanje, a to je kako raditi to kad radite nešto namenski, na primjer, za venčanice, za muška odela? Ja pravo ti kažem, nikad nisam radio namenski, nekad jesam nekim svojim prijateljima sad za venčanja, ali uglavnom su to ljudi koji hoće nešto malo da pomere u tim nekim odelima, jer u principu ja uopšte ne razumem ljude koji imaju taj jednom, dva ili, ne daj Bože, tri, četiri puta to venčanje, a hoće da budu obični i dosli, kao ja, o tome se smara. Treba bude spektakl taj dan. Tako da, eto, tako tim nekim ljudima to nešto pravim i svi su nešto prezadovoljni. Mislim, ja ne mogu da kažem, nadam se da će doći opet. Nekada li više puta da kože. Pa, možda zbog odela. Pa da, nemojte bez laka. Kupite moje delo, da ćete ponovno da kupite. A kada su venčanice u pitanju, da li isto tako razmišljaš kao Boško da to bude nešto unikatno, posebno, da je to stvarno jedan dan koji treba da bude nekako specijalno obeležen u životu jedne žene? Pa ja sam generalno počela i da radim te venčanice zato što nisam ih radila. Dolazile su mi, ajde da kažem, te neke moje stalne mušterije koje su želele da im ja odradim venčanicu i onda sam ja videla kako je to jako lepo, jer prosto usrećiš nekom i da neko nosi na tako bitan dan vašu kreaciju. Tako da to me je prosto inspirisalo da krenem da radim. Ja mislim da nekako, evo sad i Milica kad priča o tim venčanicama, imam utisak kao da joj je nelagodno što je, a ja u principu mislim, evo sad ja ne znam i po svetu kad putam, da veliki broj dizajnera, jedan dobar deo svojih kolekcija baš posvećuje tom segmentu, jer to nekako i najbolje ide i najviše košta, i žene nekako ili u drugom stanju ili pred svadbu su najlabilniji u varijanti da hoće daju što više para samo da to bude kako treba. A skoro smo mi pričali baš o venčanjima, pa koji su to trendovi prilikom kreiranja neke venčanice, mislim u svetu, što se tiče venčanica? Da, nisu ono kao samo bele venčanice, tu sad ima svega već. Pa, u principu, ne znam, ja ne znam sad nešto što se tiče trendova i ne bih baš, jeste, postoji taj neki trend da su sad te romantičnije haljine neke, one sa puno tila i toga, međutim, uopšte ne mora da znači, dolaze sa najrazličitijim zahtevima i meni je jako drago što prosto nemaju ono kao hoću sirenu, hoću to i ćao, nego žele da vide šta im stoji, šta bi im ja predložila, tako da prosto ne prate nešto sve po trendove. A to što te dopitam, da li praviš kompromis, u smislu ako neko dođe da naruči haljinu, a ti znaš da to što ona zamišlja u svoje glavi, to je neizvodljivo? Ili nije prosto zanimljivo. Da li praviš kompromise ili si iskrena prema toj osobi? Ne, taj model haljine tebi neće nikako stajati zato što ti ne izgledaš kao svetski neki model. Pa ne, ja njima to i kažem, a i meni je drago što one meni veruju. Kad već dođu kod mene, znači veruju mi prosto... nemaju. A koliko je bitno za modnog dizajnera da se pojavljaju, pogotovo na ovakvim manifestacijama kao što su Srbije Fashion Week i Belgrade Fashion Week? Da li je to prosto must sada, ono obaveza jednog dizajnera da bude na takvim manifestacijama? Što se mene tiče, meni se sviđa. Mislim, meni je to zabavno i to mi je nedokljivo. Ja sam manekin bio, pa onda koreograf, pa radim na televiziji, naravno, 25 godina. A onda i taj dizajn sada i meni to sve nekako dođe nekako da mogu da napravim to i skombinujem da to bude onako neki spektakl. Da nije toga, ja ne bi se ni bavio revijama, obzirom da sada Instagram i te društvene mreže u stvari prodaju taj neki ceo rad, još pogotovo ako te neko naštimuje da nađeš svoju fokus grupu, onda tebi bez lažne zadi da vas ne uvredim, niti sebe kao televizor kodite, ne trebaju ni televizije, niti revije, ništa, prosto komuniciraš sa svojom publikom i svi znaju šta se desilo. I mislim da sad ljudi i najviše saznaju preko Instagrama, ne ni preko novina, ni preko drugih nekih medija. Isključivo Instagram, znači što se tiče društvenih mreža. Ja mislim da to sada funkcioniše. Ja sam ove svoje dve poslednje, radio sam jedno, to je Factory, sportski deo kolekcije, i stvarno sam naišao na dobar prijem i svi su to nešto pohvalili. E, sad ćemo da vidimo dalje. Sad je tu sad onaj biznis deo koji ja nemam, ali u poslednjih nekoliko godina radim na tom. Da, da. Milica, Instagram isto tako, je li? Ili ipak je ovako neka manifestacija kao što je Srbije Fashion Week otvara vrata, je li? Da li je to način da dođete i do kupaca i do onih koji prosto žele da vide vaše modele?
Pa da, kao što je rekao Boško, ne znam, meni je Srbija Fashion Week i generalno revije su prosto nešto što svaki dizajner želi i voli to. A naravno, da, Instagram je jako bitan. Instagram dosta i prodaje, a što se tiče Fashion Weekova, meni je super, jer prosto Srbija Fashion Week je nama dao tu neku mogućnost da pokažemo svoje kolekcije i mimo naše zemlje. Da, evo za kraj, došli smo do kraja, da pitam samo šta dalje, gde možemo ponovo da vidimo, na primjer, ove kolekcije koje se sad predstavljaju? Ja sad kraj maja imam jednu reviju onako za svoju dušu i za neke svoje prijatelje i kupce i tako dalje. Biću u promenadi 24. zove se Hype Hunt. U pitanju su lovci na dobre stvari, dobru muziku, dobru modu, dobar provod, dobre koktele, ali ne tako površno. Stvarno će biti izuzetan line-up što se tiče DJ-eva, 4 DJ-a, jedna kolekcija muških odela i tako jedna žurkica od 8, od 4, 5, 6. Pravi se kako, znači će biti. To je Hype Hunt se zove. Da, događaj, praktično. I da kažem ljudima još jednom, samo da ne zaborave, BroBoss1, to je Instagram moj i Boško Jokolji. Samo mogu da vidim Srbijan Fashion Week i Belgrade Fashion Week, moju reviju i tvoju Milice. Instagram Milice Tričković i Srbija Fashion Week. Da li je neka revija uskoro se planira? Da, ja imam u oktobru u Parizu reviju, tako da to smo pomerili. Čekaj, ja da kažem. Ja, ja volim Pariz. U centru Pariza. Hvala puno. Hvala vam što ste bili naši gosti. Boško Jokovljević i Milice Tričković, kod nas bili gosti.